Ko nije bio u situaciji da ga napade nasilnik, ne može da zna kako je žrtvama koje su pretrpele nasilje. Osjećaj nemoći je nešto što ženu nakon toga, nažalost, može proganjati gotovo ceo život. Međutim, ukoliko se nasilniku suprotstavi i pokuša da se odbrani, pritisak koji žrtva osjeća može biti manji iako je došlo do fizičkog obračuna. Ovo je samo deo edukacije koja će biti prezentovana sutra u Sokolskom domu tokom javnog časa samoodbrane za žene. I ovim putem bih pozvao sve naše dame, pripadnice lepšeg pola iz Šapca da dođu, to je, dešava se od 18 do 20 časova, znači u neki dva sata ćemo pokušati da pokažemo neke situacije koje mi pretežno treneri koji se bavimo tim poslom, uvijek pravimo neku, da kažemo, anketu sa ljudima, koje su to najčešće situacije, znači da li su na ulici, da li je na fakultetu, da li je u autobusu, da li je u kući, znači porodično nasilje. Časovi samoodbrane su, objašnjavaju treneri, osmišljeni na osnovu najčešćih pitanja žena. Znači da znaju devojke da mogu da iskoriste i ono što nose u torbicama, čak i samu torbicu, kišobran, dezodorans da poprskaju u oči. Znači imamo mi sada sredstva koja su čak i našim zakonom dozvoljena. Polaznice koje su rešile da se zauzmu za sebe i kažu stop nasilju, pred našim kamerama prenose svoje iskustva o programu samoodbrane. Radim kao službenik obezbeđenja dve godine već i to je, da kažem, jedan razlog zašto sam ja rešila se bavim ovim sportom, zato što smatram da je to veoma velikog značaja, pogotovo za žene, jer mi eto danas živimo u takvim vremenima da je porast nasilja znatno prisutan. Smatram da svaka devojka treba da zna kako da odreaguje u situaciji kada nastupi nasilje, pogotovo što je sada ovo vreme kada je baš zastupljeno nasilje nad ženama. I zbog toga sam najviše se uključila u ovaj projekat. Jedan od saveta koji se daje ženama na kursu samoodbrane jeste da, makoliko kilograma da imaju, koriste snagu i težinu svog tela da se suprotstave nasilniku. To je nešto što ih nikada neće izdati. Ono što moraju da uče jeste kako da napad pretvore u svoju odbranu.